A u šta sve ima u šopu danas? Ako i ti želiš neki skin iz šopa, sve što treba da uradiš je baciš like i subscribe, zapratiš vbucks.prodaja na Instagramu, zapratiš pavki.jt na Instagramu i u opisu napišeš svoj Epic Games i možda dobiješ neki novi skin. Srećno! Znači, ljudi moji, šta se desi? Okitim jelku. Jel ti, pogledajte kako je lepa jelka. Svaki 100 subova stavljamo novi ukras na jelku. Sljedeći ukras koji stavljamo je ovo, kako se zove, ovo je bubanj, tako da, brzo će subscribe-iti da stavimo njega na jelku, na 105.000 stavljamo lampice, jel te, brzo svi bacite like i subscribe, šta se desilo, ljudi moji? Krećem klip, snimim klip, pobedim game, sve savršeno, uđem da editujem, nema zvuka, mikrofona. Probat ću da snimim još jedan klip, ako uspijem da pobedim, uspijem, ako ne, ide ovaj bez zvuka. Ja se nadam da ćete uživati u kojem god klipu, a mi idemo u klip. Bacite like i subscribe. Bam. I tako, ljudi moji, ja krenem da slećem u Dirty Dogs po pištolj s konta da nisam promenio skin, jel te, da nisam John Wick, nego sam ovaj Deda Mraz Skull Trooper, ali nema veze, imam dva protivnika na sebi. Jedan sleće tu blizu, jedan sleće tu na mene, ja sam mislio, uzimam snajper, rekao, nemoj sine da mi ulaziš u taj kamion, da mi uzimaš nešto, dužo, butuc, i promašim ga, i kao, btf, kako sam promašio, nema veze, sad ću te pogodim. I mirna ruka, ljudi moji, pogađa, jel te? Dalje idemo da kupimo mi pištolj, ali uzimamo tactical reda radi da nam neko ne dođe od ozgore na k... rov da nam ne sleti, jel te? I tu malo šildamo se, izbacujemo ovo, da imamo koš, pošto košta cena proizvoda pištolja. Aha, pištolj 400, može. Imamo 5 puta da snimamo klip, jel te? Ali nadamo se da ćemo isprve da ga snimimo. Uzimamo tu nešto što nam padne šaka, jel te? Uzimamo malo metaka, malo resursa. I ono, spremni smo da idemo na našeg protivnika mlađanoga, koji se nalazi tu negde. Vidimo kako je protivnik ovde nešto uništavao, deli je otišao, aha, eno ga ide na krov, jelko da luta, sran ga bilo. Jelko da lutaš, a meni pokloni, nema, samo tebi, dođi vamo sine, znači ispičkali smo ga, onda sam ja tu skonto da je u stvari ovaj pištolj, kada ga jajcneš, dobiješ tag na njega. Ja krenem na njega, ono, i sito sam ga, skinuo sam u shieldove, razumete, ja sad kao reloadam, kao neće od mene, kad on liče, ninja, izleće na mene, rekao, liče, šta radiš, ti si normalan, skinuo sam ti shieldove, šta misli, znači ono, bukvalno vtf, ja uzimam, healam se u neverici teškoj, healam se i begam. Malo farbam resurse i dalje ne verujem zašto lik mene ganja, ljudi moji. Ja, opet, znači što me ganja lik, nema šildove, nema ništa. Ja begam, razumete, ne znam gdje ću, begam. On, kalaš, naravno ima kalaš lik. Ja malo tu dabu i ne pogodim ga, vtf kako to nije bio hit. On se hila, ja ba. Stiskam ko mental, razumete, ono metak po metak leti, rekao šta je s pištoljem, što ovako slabo puca pištolj, znači onaj običan pištolj bez prigušivača puca ko nenormalan. Rekao nema veze, sad ću ja njega na IQ, ba, razumete, minus 25, lik ne zna gdje se nalazi, hoće malo da farma drvo, ja mu ne dam, razumete, prilazim i ne dam, rekao gdje si pošao liče, aha, dobro, farmo si za boks, ja sam sebi uništim kao mental rampu, ali ne rekao nema veze. Ovdje malo ga izmašim, još malo primim damage-a što je najgore. Ali to doktorski završavam. Rekao liče, brate, što smaraš toliko? Uzimamo resurse i idemo dalje. Idemo dalje. Uzimamo ovdje neki čestilić u nadi da ćemo naći šildove. Od tri česta koje ima ovdje nađem jedan, nema veze. A u čestu, prc, nema ništa, okej. Nalazimo sef, okej, znači našli smo sef, ljudi moji, u sefu valjda ćemo dobiti dovoljno golda da snimimo opet ovaj klip, pošto ću vjerovatno da izgubim, ili će klip biti sranje, ili, kao što se i sad desilo i vidjeli ste sami, klip nema zvuk, ali dalje nisam mogao da pobedim, tako da mora ovaj klip, ali imate ovaj kao prevod, nemate prevod, nego kao ja pričam šta sam radio, tako da manje je dosadno, jel te? Onda bi se izbogao i kamion, to ne normalno, ja izneverujem, pogledajte mi facu. Znači, šta je s kamionom? Šta je s kamionom? Oće li to da fikse? Ali to nije sve. Kamion se isprevrće, ja padam dole. Dobro mi nije pao na glavu da sam umro. Ovdje nalazim, ljudi moji, tri česta. Iz drugog česta, a vidjet ćete i trećeg. Dobio sam ništa, jel te?
igrica u PMS-u, što bi se reklo, neće da da, pa neće da da. Ja izneverovo, ja izneverovo. Ali, nalazimo ovde splashere. Dobro, bar nešto. Idemo, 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 idemo. Chest, hoće da uta chest dok nije u zoni i još splashera. Rekao, okej, okay, ova igrica već počinje da me poštuje. Hvala ti igrice, puno na tebe. Malo već moramo resursa. Idemo da se healamo, tražimo perfektan spot da popamo medkit, jel te? Popamo medkit i naravno tamo su ovi kako se burići, slrpovi, idemo da ih uništimo. Malo ćemo da farmamo uz put, jel te? I sad je problem kako uništiti buriće da dobijem max health. Ja sam se sad tu malo izgubio, ali sam na kraju uspeo. Jej, mission complete. Skontavam da ima samo 12 ljudi živo i ne verujem, reku, gde su ljudi, gde su nestali, koji ih je pobio, znači ima neki tryharder u lobiju, on će i meni da dođe, jel te, da me rokne, daj igrice shieldove lebati, gde ću otrošiti moje splashere, to bije za healanje kad me lik ubije, za malo, igrice da big shield, rekao, aj nema veze, big shield može proći, ajde. Krenula je zona, mi ćemo da bacimo jedan splasher, jel te, i vidimo tamo nekog lika u vodici, malo se brčka, malo nogice pere i ima upitnik, rekao, ko je taj lik, to neki novi boss. I onda čujem, aha, to je Mandalorian, neka, rekao, liče, samo ga ti puca, ja ću samo da ga tagujem, jel te, malo lik da osjeti, razumeš. I idemo ovde medkit, uzeli smo medkit i vidimo mi, on se puca, rekao, daj brate da ja rešim tebi da pomognem, to jest njemu da pomognem, jel te, pa onda i tebi da pomognem. Ubijem ja njega lepo, ubijem ovog Mandaloriona lepo, rekao, idem da lutam, on mene krene da spektatuje. Ja rekao, sad će ovaj lik kad je vidio da se pavke JT, da ide na YouTube i da mi dislajkuje klip. Ja rekao, ljudi, ne dajte jednom smrdljivom liku da mi dislajkuje klip, razumete, ajmo svi bacite like. Ovaj lik što je, kako se zove, što sam gubio, ja sam morao da gubim, ljudi moji, meni trebaju shieldovi, meni treba sve. Sad, ko je njemu kriv što se on bez healtha fightao protiv Mandaloriona, ja nisam, razumete? Koji će njemu ovaj jetpack? Ne trebamo. Zato bacite svi like. Brzo, brzo, brzo. Tu nailazimo na novog baticu. Neko nas je bountyovo, ali nema veze. Nailazimo na novog baticu. Hitamo ga nenormalno. On bata ne gradi. Znači, ne gradi. Ja ne znam zašto ne gradi bata. A ja ne padam. Znači, letim sa jetpackom. Ne znam zašto još letim sa jetpackom. Znači, meni nije jasno. Ovdje ga malo hitamo, jel te, hita i on nas, nema shieldove, lik pije shield 1, ja hoću da skočim, propadam, ok, igrica je super. Ovdje bacam ovo i odskačem, jel te, znači neverica teška, onda odskačem i hitam ga, ali on meni skida svaki health, znači 99 mi je skino, 33.66, jel te. Killamo se mi tu malo, ovo, on mi je dao dvije glave, možda 40 nešto, 40 nešto, nebitno. Ja tu, rekao, ma sad ću ja tebe, pa, gdje si pušao sine. Ovo je lik je bio, znači, plaćeni glumac za sve koji ne znaju, on je tu pucao u jednu tačku. I, jel te, ja sam ga ubio i to je to, on je plaćeni glumac za klip. Ja opet bacam ovo stanje, ne znam zašto, kao da ono prošlo nije radilo. Ja bacam još jedno i luto sam. Bam, uočavam na nebu, ispred sebe, protivnika sa snajperom, gradim, dođujem, nemate pojma, ovdje nešto failam, kao ću da ga baitujem, u stvari baitujem ga, jel te, ali on kreće da gradi, zašto ti gradiš, brate moj, kad ti imaš snajper? Mene se pitanje postavlja u sebi, jel tako? Ja tu pucam, sad kao baitujem u snajp metak, i puca ga batica sa skarom sa strane. Rekao, gdje si batice sa strane sa skarom, udri ti njega, ja ću ovdje da trčim u krug, nemam pojma šta ću raditi. Samo se vi peglajte. I, nemam pojma, ja ću se ogradim da ne dobijem snajp u usta, jel te, jer mi se to dešava. Oni kreću close combat. Daj malo, rekao, da tagujem jednog, bduc, ja ga tagujem, daj malo tagujem drugog, bduc, tagujem drugog i bleja, razumete, bleja, jedna velika, ja tu sad kao puckam, vidim jednog i drugog gdje su, milinica, kad ono, bduc, lik, hvala Bogu, u svoj build pogodio, da je pogodio mene, ja bi ga papo. Završava ga, ja krećem, hitro, na njih, ba, jel te,
nije baš bilo tako, ali ja vidite i sami kako je bilo, uzimam high ground, ono će me sruši, ja ne dam, rekao, di si pošao sine, ne dam ti high ground, ajmo malo, da se zaigramo, ja kao splashem se da ga navedem da on misli da ja nemam healtha, kad ono, ne, ja full HP, bate mili, čekam njega da krene, on tu nešto se vrti, vata RPG, hoće da me sruši, rekao, aj probaj, a rekao, nemaš ti, brate moj, nemaš. Ono što ja imam, i ja njega krenem da putam, ba. Vidimo tu ne gradi ko, znači izleteće mi, reko izleteće mi, i izletao mi je naravno, mada skidam mu healthe, pucam dalje, on kreće kao Rambo i naleće, na moj meta, gdje si počeo sine, to je to ljudi, moj prvi game, odma win, nažalost nisam snimio zvuk, ali šta se radi, vi bacite like i subscribe, ja sad malo tu plešem, razumete, govorim kako treba se prijaviti za giveaway, imate u opisu, i da mi napišete također kako se provodite za ove praznike, koje ste poklone dobili za Božić i koje poklone planirate za novu godinu da dobijete, i oni koji nisu slavili Božić, koji će tek da slave, šta očekuju da će dobiti od Deda Mraza. Ljudi moji, pišite mi u komentaru. Hvala puno što ste pogledali klip do kraja, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!